Ovako ih Miroljub doziva. A krdo od 15 ženki preko dana, kada su velike vrućine, rashlađuje se u nizini na izvoru i u jakoj hladovini, nekoliko hektara ograđenom prirodnom kompleksu. I na poziv dolaze, malo nepoverljive zbog znatiželjnika i kamere, ali brzo su se prilagodile, jer tu je njihovo hranilište. Vlasnik iz Golubovca već duži niz godina radi na ukrštanju rasa, kako bi u reprodukciji dobio srpskog hladnokrvnog konja. Pravu malu argelu Miroljub drži zato što voli konje i nema drugog interesa, iako su ulaganja ogromna. Lepo je ovde na vašoj mini farmi. Pa da, jeste. Dobar dan, dobrodošli. Eto, vidite, u prirodi konji su pušteni, nisu štalski. Koliko ih ima? Pa imam 15 odraslih, imam 2 ždrebeta. A ovdje samo kobila, ovdje je pušten samo taj priprodni materijal, pošto pastuvi ne bi smeli da budu sa njima i eto tako. Sve su ženke? Sve su ženke, da. Priprodne su, da, imaju tu već po 4-5 mjeseca koje su ždrebne. Imam kući, oždrebila se jedna prošle nedelje, baš na Vidov dan. Imam 2 sat u oktobru, treba da se ždrebe i tako. Eto vidite, to su kobile uvežene iz Hrvatske, to su hrvatske kobile, taj hrvatski hladnokrvnjak, i ja sam uvezao konje iz Poljske, gde sam hteo da radim na toj reprodukciji, da dobijem srpskog hladnokrvnog konja. Jer svi imaju nešto, Bosanci imaju tog njihovog brdskog konja, bosanski konj, Hrvati imaju tog konja, hrvatskog hladnokrvnjaka, imaju Posavca, mi to ovde u Srbiji nemamo, idemo, kupujemo tamo od njih, donosimo to ovde kod nas. Međutim, ja sam došao na tu ideju da i mi nešto, lično ja, eto, guram tu priču, pa će da vidimo dok će to da bude i šta će da bude. Dugo godina ste radili u inostranstvu i rekao ste da ljudi tamo se drugačije ophode prema životinjama, gaje ih iz posebnog razloga, da bi čovek ostvario kontakt sa prirodom. Pa jeste, to tamo ne možeš da uporediš ovde kao kod nas. Ovde ljudi žive, ne znam kako da vam kažem, da odvede dete eto na Zlatibor, da odvede na Kopaonik ili da odu na more i da ga odvede u kafić, da ono, tamo je to drugačije. Tamo deca od tih malih nogu idu na te škola jahanja, onda imaju te štale gde oni kupe svog konja i budu u toj štali, čuvaju se. Faktički svaki dan dete ima obavezu da ide, uzme biciklu, ode par kilometra, brine o konju, timari ga, hrani ga, jaše ga i tako. To dete stica neku obavezu, stica neku radnu naviku da mora da odvoji par sati da bude sa tom životinjom. Ovde kod nas toga nema. U suštini nemaju deca ni gde da odu tako neko mesto i da vide. Jel dolaze ovde kod vas da vide konje? Pa ima tu ovde iz okoline tako dolaze ta deca, devojčice pogotovo. Šta je dosta je razlika što, eto, ja kao muškarac, kao i klinac, kao dete kad sam bio, uvek sam imao tu želju i volju za te konje, a sada, eto, pojavila se veća želja da imaju ženska deca, devojčice više imaju interesovanja za te životinje i tako, nego što se tiče dečaka. Dečaci više vole mašine i automobile. Pa, ajde da kažem, mašine, manje i više auta, sigurno, motore, auta, tako to. Jel mogu da se jašu? Pa mogu da se jašu, ja ih ne jašem. Imam kući koje mogu da jašem, ove ne. Mogu da se jašu, one su mirne, eto vidite, i dole te što imaju, malo se one plaše. Ja kad sam sam, one hoće da priđu i ono, ali malo, eto, više vas ovde, pa su one malo obrzljive, da. Ovde su na kompleksu od koliko površine? Ovde je 7,5 hektara kompletno, dole imaju, da, dole ima prirodni izvor voda gde one se napajaju i to, i one su ovde preko cele godine. I one se ovde čak i ždrebe, na primjer, ja sam prošle godine odavde u nekom zimskom periodu kad je bilo najjače zimoća, ja sam ih prebacio tamo u štalu, a ovako već ove sad godine da se ovde ždrebe. Imamo to veterinarsku službu iz Beograda, dođu, obično rade taj rengen, jer ja nisam hteo da kobile ne pregledam, znači posle 28. dan se kobile otkad se upare, 28. dan, 30. dan proveravamo kobile da li su ždrebne i ono, dođe rengen se uradi, što se toga tiče, sve su kobile ždrebne i onda vodimo tu
knjigu ima, knjiga, vodimo s kojim se konjem uparila, sve to, tako da eto, to je ta neka priča i neki moj hobi, neka moja ljubav prema tim konjima. Miroljub je zahvalan svojoj porodici, ocu i majci na podršci da se bavi konjarstvom, koje je danas, bez subvencija države, veoma skup hobi. Prošla su vremena kada su se konji koristili kao radne životinje. Danas je to veoma, veoma retko, a još je ređe moguće vidjeti konje u opštini Trstenik. Na imanje Radojičića dolaze posetioci, čak i stranci, ne bili vidjeli konje i uživali u prelepom prirodnom ambijentu.